Da je mnogo toga poskupilo u radnjama od početka rata u Ukrajini više i nije vest. Prva poskupljenja pravdana su skokom cena goriva, zatim je došla suša, pa su se mnogi pozivali i na veštačka đubriva, čiji je najveći izvoznik Ukrajina. Vlada Srbije donela je odluku o odmrzavanju cena dugotrajnog mleka sa 2,8% mlečne masti, koja je do sada bila ograničena na 128,99 dinara. Međutim, marža na sva UHT mleka biće ograničena na 10%. Produžava se i zabrana izvoza mleka do kraja oktobra. Poskupeće i šećer, nova cena biće 110 dinara po kilogramu, a menja se i cena svežeg pilećeg mesa, pa će kilogram koštati 319 dinara. Uroš Kandić, državni sekretar u Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija, rekao je da su ovom merom gledali da u najvećoj meri zaštite proizvođače. Proizvođači bi bili u problemu da je ostala limitirana cena. Cena sirovine, odnosno svežeg mleka, raste već nekoliko meseci i na našem tržištu i u državama regiona. Limitiranje marže na 10% gledali smo da razlika između proizvođačke cene i onoga što će biti na rafu bude što manja, da potrošači budu zaštićeni, morali smo voditi računa i o trgovcima, jer sa maržom nižom od 10% oni bi izgubili u lancu, napomenuo je Kandić. Kandić kaže da će cena mleka na rafovima biti između 108 i 120 dinara za robne marke kod velikih trgovinskih lanaca, a brendirano mleko će biti nešto više. Relaksirali smo cenu mleka da bismo sprečili nestašicu i probleme domaće mlekarske industrije, dodao je državni sekretar. Postavlja se pitanje da li domaćeg mleka nema dovoljno zato što proizvođači traže veću otkupnu cenu ili zato što nemamo dovoljno stočnog fonda ili je u pitanju nešto treće. Kandić kaže da je u pitanju miks ovih faktora. Domaće mlekarstvo ima strukturne probleme, dugi niz godina pada broj mlečnih krava, dolazi do poskupljenja cene sirovog mleka, njega i nema, zbog situacije sa manjkom hrane i geopolitičkim dešavanjima. Treći uzrok je što je došlo do preorijentisavanja proizvodnje u smislu da su poskupili sirevi u čitavoj Evropi. Mlekari su pokušali da prave više sireva koji su dugotrajniji i mogu više da zarade nego na mleku i to je dovelo do toga da nemamo dovoljne količine. Tu je izvoz koji je povećan u prvih 8 meseci u odnosu na prošlu godinu, podvukao je on. Kandić ukazuje da se non-stop menjaju mere, usklađuje se uredba. Pokušavamo da otklonimo probleme i sa snabdevenošću i sa onim sa čime se susreću proizvođači. Verujemo da idemo u dobrom pravcu da bude bolja situacija sa snabdevenošću mlekom, objasnio je Kandić.